Pitanje za Aleksandru. Hipotetički. Mićo. Hipotetički, kada bi ti Dejan sve oprostio, da li bi mu opet dala šansu i smuvala se sa njim? Šta je ovo? Hipotetički, kada bi mi Dejan sve oprostio, da li bi mu opet dala šansu i smuvala se sa njim? Da, baš tako. Bože, dragi. Pa ne. Ne bih se mirila sa Dejanom više. Sad me baš sam se šokirala. Malo si se zbunila. Pa da, naravno da ne, nego ne mogu da verujem kako... Ona kažeš, ne jebote Dejan, tako se kaže. Dobro, evo, odgovaram. Ne. Ne, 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 ja sam iskrena. E, moja Aleks. Ne, budi iskrena, pazi. Jo, Mićo! Probala si nešto, sama si rekla da si se zeznula. Ne. I sada kada bi mogla da ispraviš neke stvari kao, aha, pa... Ne bih se... Samo malo, ajde, šta odmah? Tako je, Mićo, da. Tako je, sine. Evo, pomirila bi se sutra s Dejanom. Ne, ne bi se pomirila s Dejanom. Šta tako je? Pa ne, nego sam šokirana ovo hipotetički. Ja, šokirana, zbog čega? Šta? Ova, ja, koliko znam, Dejan ima devojku na polju. Iako mu je... Ne. Ja ne znam jeste... No... Miljane, Ivane, ajde više. Pa ti, Ivan, brate, stvarno preterujete više. Idemo na letovanje. Što se tiče Dejana, Dejan i ja nikada više ne možemo biti... Jeste normalni! Stvarno, ljudi, a Miljane, jel možeš da se skloniš od Ivana? Evo, jel možeš da se skloniš od Ivana, da ne slušam tvoju Ivanovu svađu još narednih sat vremena? Ovo je strašno, majke mi je! Posle se svađa, tako što ga počete. Pa ti? Mulo me, hoće da ga iskarne. Dovojte se posle, uskoro će 14. februar. Posle se ljubite. Aleks, izvoli. Hoću da odgovorim na pitanje, znači. Hoće da radimo seks. Seks nakon emisije. Mora još neko da dođe, lepše u društvu. Miljane, preteraš stvarno. Neka dođe još neko. Dođe beka, beka. Ne zanima me. Što se tiče Dejana, ne mislim ja... Jeste vi normalni ljudi? Ajde, Miljana, stvarno si bezobrazna. Što se tiče Dejana, hipotetički ili ne hipotetički, nebitno, ne bih se mirila s Dejanom, jer ja sam rekla da su se moje emocije ovde ugasile prema njemu, a i poznajem Dejana i tekako mislim da ni on ne bi želeo da se pomiri sa mnom. Prosto, ja sam učinila što sam učinila, prestala sam da volim tog čoveka, ugasile su se totalno emocije. Zavolela sam ovog ovde što stoji ispred vrata kapetana i ulazi sad u žutoj jakni, da. Ja iskreno ne verujem da bi se on mirio sa mnom. Dobro, ovo je hipotetički, to, hipotetički, da, hipotetički. Hvala ti, Aleks, imamo još jedno pitanje za tebe. Kaže ovako, vrlo interesantno. Znaš li da bebica s tobom priča, a onda prenosi Maji i sprdate zajedno sa njom? Pazi s kime se družiš, Aleks.